Jedan od uviđaja koji je ostavio dubok trag na mene i na kojim sam morao da dam sve od sebe, kako ja, tako i moje kolege, jeste razbojništvo koje je podiglo celu Srbiju na noge. Desilo se u noći između 4. i 5. decembra 1998. godine u Sava centru, gde su stradali nedužni ljudi. A šta se u stvari desilo? 1998. godine eksplodirala su razbojništva, teški slučajevi razbojničke krađe, kriminal je u procvatu, obična razbojništva, podmetanje eksploziva ispod vozila, bio je strašan period. Od 90. pa do 2000. i neke 5. 6. godine su bile jako teške. 90. godina, kada počinje u Jugoslaviji građanski rat, kada se svi kriminalci koji su radili za službu državne bezbednosti iz evropskih zemalja bili su proterani i vraćaju se na području Srbije, koja je mala, i onda dolazi do procveta kriminala, do nerešenih ubistava, do trgovine drogom, do svega što je moglo da se desi u tom periodu, sve do 2005. godine, a naravno to se ne zaustavlja ni te 2005. To sve traje do dan danas, tako da ne možemo mi da pravimo neki period da kažemo ovaj period je bio najgori, 91. 2. 3. ovo je malo bolji. Ne, znači sav taj period 90. kad je posle ubistva u Nani počeo žestok obračun između beogradskih kriminalaca, gde je uzdrmano podzemlje, svake smene smo imali po pucnjavu, po neko ubistvo, bacanje bombe, podmetanje eksploziva ispod automobila, i to je bilo za nas normalno i uobičajeno. Tog dana bio sam u noćnoj smeni. Naša noćna smena počinje od 19 uveče i završava se u 7 sati ujutru. Negde oko 12:15 noću dobijamo poziv od strane 8. odeljenja da se spremimo za uviđaj, da je u Sava centru u prostorijama Rent-A-Car Tref agencije ubijen noćni čuvar. Na takvim uviđajima obično ne radim sam, uvek vodim sa sobom 2 ili 3 ljudi, jedan koji će da mi pomaže prilikom traženja tragova, drugi koji će da radi skicu lica mesta, treći koji će da uradi video zapis uviđaja i mi krećemo na teren. Dolazimo u Sava centar, ispred vrata prostorije Rent-A-Car agencije Tref. Tu su 2 policajca koje obezbeđuju lice mesta. Mi ih pitamo šta se desilo, oni kažu mi ne možemo da uđemo unutra, da ne bismo poremetili lice mesta, jer je na samom ulazu, sa unutrašnje strane ulaznih vrata, zatečeno telo noćnog čuvara koje je bilo delimično naslonjeno na vrata gornjim delom i koje nam nije dozvoljavalo da uđemo u prostor. Telo je blokiralo prolaz i mi smo na jedvite jade guranjem tih vrata ušli u prostoriju i odmah, znači, iza ulaznih vrata zatekli smo čuvara. Radilo se o Bratislavu Dačiću, momku koji je u to vreme imao 22 godine, koji je bio oženjen i po priči njegova žena je bila u 6. mesecu trudnoće. Znači, jedan mladi, izgubljeni život. I odmah je bilo jasno da izvršioci, jedan ili više njih, nisu izašli istim putem kojim su došli. Znači, nisu mogli da se vrate na ista ta vrata. A kako su izvršioci izašli, o tome ćemo pričati kasnije. Odmah nakon ulaska, na zidu iza vrata primetili smo tragove prskanja od krvi, a na podu smo zatekli čauru i projektil. To smo radili u toj takozvanoj statičkoj fazi uviđaja. To je faza uviđaja kada vi ne dirate ništa, sa rukama u džepovima pregledate prostorije i vršite misaonu rekonstrukciju događaja. Tako smo i nastavili. Došli smo do prostorije u kojoj se nalazio sef, odnosno to su 2 kase jedna iznad druge, i vrata od te prostorije koja su obezbeđivala. Sa spoljne strane tih vrata u bravi zatekli smo svežanj ključeva. Zaključujemo odmah da tu nema oštećenja i da je neko izvršiocima dao te ključeve ili je neko iz te agencije izvršio ovo krivično delo. Takođe zaključujemo da
čuvar Bratislav Dačić je najverovatnije poznavao izvršioca ovog krivičnog dela, pošto ga je u to kasno vreme, negde oko 12:30, pustio da uđe u prostorije. Da je bilo ko bio drugi da ga nije poznavao, verovatno ga ne bi ni pustio u prostoriju. Na samom ulazu u prostoriju sa leve strane vrata nalazio se sto na kome je bio kompjuter i tu za tim stolom je sedeo čuvar. Na zidovima svuda okolo nalazile su se fotografije trkačkih automobila. To su u stvari fotografije pokojnog Vlade Kovačevića Trefa, jer se on svojevremeno bavio reli vožnjama, trkao se automobilima, tako da to ništa nije običajno. Znači, ceo taj prostor je bio pokriven njegovim slikama i slikama njegovih automobila koje su bile okačene na zidovima. Kada uđete u ovakvu prostoriju, vi obično očekujete da se sef ili gde se čuva taj novac bude negde iza neke slike na zidu sakriven, da se to tako ne vidi. Međutim, ovde je sef bio jako vidljiv, nalazio se u nekom prostoru koji je pripreman za kupatilo i vrata sa kojima je ta prostorija obezbeđena mogla su lagano da se obiju, zato što su obezbeđena samo sa jednim cilindričnim uloškom brave. A na podu, pored kase, zatečeni su crni džakovi za smeće i kartonske kutije. U tim kesama su bile devize. Najneobičnije kupatilo u koje sam ušao, odnosno kupatilo koje je bilo trezor. Na plavim vratima koje su obezbeđivale prostoriju u kojoj se nalazio sef, zatečeni su u bravi sa spoljne strane ključevi. I najverovatnije da je neko pomogao izvršiocima krivičnog dela i mi tada dolazimo do nekog zaključka da je najverovatnije neko iz preduzeća, odnosno da možda čak i blagajnica da je pomogla izvršiocima da uđu u prostoriju i da otvore sef i odnesu pare, jer smo u razgovoru sa oštećenom Bojanom Kovačević-Bajrušević saznali da jedini ko ima ključeve od tih vrata, ali i koji zna šifru od sefa, to jeste blagajnica Biljana Stanojković. Dva sefa su bila jedan na drugom i kada smo mi došli na uviđaj, samo vrata sefova su bile zatvorena. Mi tog momenta nismo znali da li su ti sefovi otvarani i da li je nešto iz njih odneto. Daljim pregledom lica mesta, pošto je to bila ogromna prostorija, pošto je tu bio i magacin Interspeeda u produžetku, nismo videli nikakav vid premetačine, samo smo zatekli otvorena vrata na kojima je moglo da se izađe u prizemlju sa druge strane Sava centra, odnosno parking koji gleda prema hotelu Intercontinental. Sa svih mesta, prilikom vršenja uviđaja, u takvim situacijama mi kompletno pregledamo lice mesta. Ono što tražimo, to su tragovi papilarnih linija, koji su nam najbitniji za otkrivanje i pronalaženje izvršioca krivičnog dela, tragovi gazeće površine obuće u prostoriju, koji su moguće ostavili izvršioci, i naravno tražimo i biološke tragove. Iako DNK tada u početnoj fazi je bio, mi smo sa svih takvih mesta sa kojima je izvršioc mogao doći u kontakt prilikom izvršenja krivičnog dela, sa ručice na kvakama, zatim sa prečice na kasi, sa svih tih mesta sterilnim štapićom smo uzimali briseve, to smo pakovali i čuvali možda za kasnije kada napravimo bazu podataka, a ako izvršioci ne budu pronađeni da se to nekad u neko vreme upotrebi. Pregledom tela Bratislava Dačića, odmah tu na licu mesta, u dinamičkoj fazi uviđaja, odmah smo na glavi pronašli prostranu ranu koja se prostirala od potiljka i negde iznad čela je izlaz te rane, a trag od projektila je pronađen i zatečen desno i iznad ulaznih vrata prostorije. Na osnovu toga zaključili smo da Bratislav Dačić, kada je pustio ovog izvršioca koga je najverovatnije poznavao, čim je izvršilac ušao u prostoriju i čim se Bratislav Dačić okrenuo da zatvori vrata, ovaj mu je pucao u potiljak i ubio ga je na licu mesta.
Negde sat vremena, pošto smo započeli uviđaj, na uviđaju prisustvuje Bojana Kovačević-Bajrušević, to je druga žena Vlade Kovačevića zvanog Tref. Obavljamo sa njom, znači, informativni razgovor, pitamo je koliko je para bilo u kasi i da li si uopšte odnet novac. Ona kaže da, u kasi je bilo od 8 do 12 miliona maraka, ali ja to ne znam, sve dok ne dođe blagajnica ujutru da sravnimo to, da pogledamo i onda vam mogu reći koliko je tačno bilo novca u kasi. Odmah je ona rekla da joj se blagajnica ne javlja na telefon, a da pristup toj prostoriji, odnosno da ključeve od ulaznih vrata prostorije i šifru sefa jedino zna blagajnica Biljana Stanojković. Bojana u to vreme se ponašala čudno, pošto je došla noću kasno, bila je verovatno negde na nekom provodu ili negde, nije bila kući u svakom slučaju i ponašala se čudno, ali nije bila mnogo potrešena time što se desilo. I sa njom smo, znači, obavili te razgovore i nastavili smo da radimo dalje uviđaj. A ko je u stvari bio vlasnik tog preduzeća? Vlasnik tog preduzeća je bio do njegovog ubistva 1997. godine 20. februara Vlada Kovačević zvani Tref. To je kontraverzni biznismen, vlasnik rent-a-car agencije, vlasnik cateringa na Adi Ciganliji, jugoslovenski vozač na trkama koji je osvajao mnoga odličja, odnosno medalje na tim trkama, držao je školu kartinga na Adi Ciganliji i trgovinsko preduzeće Tref, koje je u to vreme bio uvoznik najvećih sportskih brendova. Bio je suvlasnik preduzeća Interspeed, koje se bavilo uvozom ekskluzivne sportske opreme, ali je u to vreme imao i pravo, odnosno trgove akciznim robama. Imao je free shopove, znači, na granicama i trgove najunosnim poslovima u to vreme, to su bile cigarete. Pored toga, on je bio izuzetno dobar prijatelj Marka Miloševića. Marko Milošević je sin nekadašnjeg predsjednika Savezne Republike Jugoslavije Slobodana Miloševića. Sam Marko Milošević je pričao da je on njemu pomogao oko otvaranja diskoteke Madonna u Požarevcu, a kako je drugačije mogao da mu pomogne, verovatno finansijski. U to vreme to je bila prestižna diskoteka, svi su odlazili iz Beograda i cele Srbije su dolazili da se tu provode, naročito tadašnja omladina, tako da je Marko Milošević tu imao ogromne zarade u toj diskoteci. Oni su bili jako dobri prijatelji, sve do momenta dok ga po priči nije Vlada Kovačević Tref uhvatio u prevari sa svojom drugom ženom Bojanom Bajrušević Kovačević. Vlada Tref je ubijen 20. februara 1997. godine, godinu i po dana ranije od izvršenja ove pljačke. Ispred Sava centra došao je na sporedni ulaz, parkirao je svoj džip, krenuo je prema prostorijama Tref agencije, međutim izvršioc mu je prišao sa zadnje strane i pucao je 4 puta. Znači 3 metka su ga pogodila u glavu, a 4. je promašio i tako je Vlada Tref zatečen na pločniku tu sa 3 metka u glavu. Izvršilac za ovo krivično delo, odnosno za ubistvo Vlade Kovačevića Trefa, nikad nije pronađen ni do dan danas. Posle smrti Vlade Kovačevića Trefa, pošto nije ostavio nikakav testament, svu imovinu nasleđuje njegova druga supruga Bojana Kovačević-Bajrušević, a mali deo te imovine nasleđuje njegov maloletni sin, tada 17 godina, Andrej Kovačević. Znajući za celu ovu istoriju koju sam ispričao, jako sam se iznenadio kada se na vratima pojavio Marko Milošević. On je u pratnji 2 inspektora DB-a ušao u prostoriju, prošao vrata gde je bio čuvar i došao je do nas koji smo radili uviđaj. Pitao je kako ide sa uviđajem, mi smo rekli dobro, za sada radimo uviđaj, dobro, nastavite vi da radite uviđaj, ali ja sam siguran ko je mogao da bude izvršilac ovog krivičnog dela. Okrenuo se, krenuo prema vratima da izađe,
I onda sam ja rekao kolegi, ajde vidi od gospodina Marka da uzmeš otiske prsta radi eliminacije tragova pronađenih na licu mesta. Kolega me je pogledao, pa kaže, ma ne pada mi na pamet da se ja sa njim zezam, otkud znam kako će da reaguje. Dobro, evo ja ću da ga pitam, kao gospodine Marko, jeste vi ranije dolazili, jeste boravili u ovim prostorijama ovde? Kaže, da, dolazio sam ovde, poznavao sam sina od Vlade Kovačevića Trefa, ali sam poznavao i Bojanu i tu sam dolazio ranije sigurno i verovatno da tu postoje na nekim stolicama, stolovima moji otisci papilarnih linija, tako da slobodno možete da uzmete otiske kako biste izolovali moje otiske sa lica mesta. I tako smo i uradili. Okrenuo se i otišao, bio je šatiran onako sa nekom plavom kosom i ulazi policajac koji je stajao na vratima, mi pita, jeli, ko je bre ovaj žuti? Ja kažem, što kolega ovaj žuti? To su policajci sa Novog Beograda koji su tu obezbeđivali celu noć lice mesta. Pa kaže, pa to je Marko Milošević, sin predsjednika. Kaže, nemoj da me zajebavaš. Ma rekao, da. Kaže, zamisli, došao, kaže, čovek i gurnuo me. Došlo mi da mu lupim jedan takvu šamarčinu, kaže, da ga osvestim. Ja kažem, nemoj sine. Oni su u to vreme mogli da rade šta su hteli, tako da ti idi tamo na vratima i obezbeđuj lice mesta, pusti ti Marka Miloševića. Uviđaj je trajao do 8 sati ujutru 5. decembra. Negde u jutarnjim časovima pojavljuje se na uviđaju i momak blagajnice Biljane Stanojković i obraća se time da mu se devojka ne javlja na telefon, a da je on veče pre ovoga zvao na telefon i ona je njemu saopštila da će ostati malo duže na poslu, a da su pregledom kamera na ulazu utvrdili da je ona tog istog dana oko 16 časova napustila prostorije Sava centra. I mi tada dolazimo do saznanja da je blagajnica nestala. Prvo što nam je palo na pamet, da je ona najverovatnije kidnapovana i odvedena na neku lokaciju. To je prvo što nam je palo na pamet, inače bi morala da se javi svom dečku, da dođe kući, međutim ona se kući nije pojavljivala, niti se javljala svom dečku. Bojana Bajrušević kad je došla, ona je otvorila sefove, samo su vrata bila pritvorena i od sefa otvorila je i videla da u sefu nema kese s parama, sve je odneto. U sefu su bile papirne novčanice nemačkih maraka u to vreme. A dole na podu, u onim kesama, su bile metalne novčanice od po 5 maraka koje su najverovatnije kupljene sa free shopova. Dok sam ja radio uviđaj, kolega je razgovarao sa oštećenom i onda je pitao Bojanu koliko para ima u ovim kesama na podu. Ona je rekla da ne zna tačno, ali da tu najverovatnije ima 1.000.000 maraka. Ja to nisam naravno čuo. Onda je došao kolega iz fotolaboratorije, pitao me, jeli Čaki, jel ti znaš koliko ima para u ovim kesama dole na podu? Ja sam rekao, pa šta ima, nema tu 10.000 maraka. On je rekao, ne, Bojana nam je ispričala da tu ima oko 1.000.000 maraka. Ja sam rekao, prosto ne verujem da je to tako. Istog tog jutra sa spoljne strane parkinga nalazimo raširene rešetke od ograde i pored, dole na zemlji, nalazimo dizalicu. Da bi se menjale gume na kecu ili na jugu, rešetke su razvaljene i mi smo na tim, rešetkama pronašli tragove papilarnih linija, gde se kasnijim obradom ispostavilo da ti tragovi papilarnih linija pripadaju jednom od izvršioca, ali da ti tragovi pripadaju i blagajnici Biljani. Znači, oni su te tragove ostavili kada su se provlačili kroz te rešetke da bi ušli u prostor Sava centra. Kad smo završili uviđaj, mi smo otišli da pišemo izveštaje povodom ovog uviđaja, a radnici drugog odelenja UKP-a, to su odelenja za razbojništva, nastavili su dalje na rasvetljavanju ovog teškog krivičnog dela. Kako je klupko zločina počelo da se odmotava, ni sami oni nisu bili svesni i toliko srećni da će tako brzo rešiti ovaj slučaj. Negde oko 12 sati noću, istog tog dana, znači u nedelju, pojavljuje se na urgentni centar mladić sa prostranom ranom desne butine.
radi ukazivanja lekarske pomoći i u teškom je stanju, drhtavica, iskrvario je. I na urgentnom centru postoji ovaj policajac koji preliminarno obavlja razgovore sa svim koji budu došli na urgentni centar na okolnosti povređivanja. On je konfuzno pričao policajcu koji tu radi na urgentnom centru. Njegova priča da je on u Mladenovcu išao uveče negde kasno, da je bila neka proslava i da se pucalo na nekoj terasi, te da je zalutali metak, pogodio ga u butiku. Sva ta priča je bila sumnjiva policajcu, jako konfuzna, jako nelogična i naravno on je odmah pozvao inspektora drugog odeljenja za razbojništva koji je radio na ovom slučaju i prijavio mu ovo lice. Inspektori su otišli, pokupili ga i sada sledi operativni rad sa ovim licem. Na pitanje kako je povređen, on priča istu tu konfuznu priču i negde oko 12 sati, kako kažu inspektori, on se otvara, odnosno termin otvoriti se znači pričati. I kaže njima da je on jedan od učesnika oružane pljačke u Sava centru i tad navodi ko je sa njim još učestvovao u ovom zločinu. Inspektori prosto ne mogu da veruju. Tada navodi da je sa njim učestvovao Andrej Kovačević kao organizator ove kriminalne grupe, kao čovek koji je pripremao i organizovao zločin i Aleksandar Kostadinović iz Mladenovca. Oni su učestvovali u ovom teškom krivičnom delu i inspektori prosto ne mogu da veruju. Zato što je to sin Vlade Kovačevića Trefa i zato što su bili iznenađeni da će tako brzo rešiti ovo zaista svirepo ubistvo. Inspektori u obavljenom razgovoru dalje sa njim kreću u potragu za Andrejem Kovačevićem i za trećim izvršiocem ovog krivičnog dela Filipom Gavrilovićem. Filip Gavrilović u vreme izvršenja krivičnog dela ima 19 godina, Aleksandar Kostadinović ima 20 godina, a Andrej Kovačević ima 17 godina i on je u momentu izvršenja krivičnog dela maloletan. Ko je i kako planirao ovaj zločin, kad su doneli plan o likvidacijama, o tome je ispričao Kostadinović inspektorima. On im je ispričao da je Andrej Kovačević posle smrti svoga oca, koji je ubijen 1997. godine, ostao bez imovine. Imovinu, pošto otac nije ostavio testament, nasledila je njegova maćeha Bojana Bajrušević-Kovačević. I on je tada bio kivan i ljut na sve. Dok je otac bio živ, on je mogao da radi šta je hteo. Imao je dosta novca, imao je oca kao prijatelja, ali pogibijom oca za njega se sve to drastično menja. Znao je da u kasi Tref Rent-A-Car agencije ima velika količina novca i 2 meseca pre ovog zločina on je pozvao ovu dvojicu i predložio im je da izvrše obijanje ovih prostorija i da iz sefa odnesu novac kako bi se osvetio svojoj maćehi Bojani Bajrušević-Kovačević. Andrej Kovačević je, pošto je znao obezbeđenje na ulazu Sava centra, nedelju dana pre ubistva ulazio je 2 puta u prostorije sa pričom da ide do WC-a. Ušao je i prvi put kad je ušao, on je poneo prigušivač od pištolja, ušao je u kupatilo i u plafonjeru gore, znači na onim pločama, je ostavio prigušivač. Drugi ulaz posle 3 dana, on je uneo i tu na isto mesto je ostavio pištolj. Tako je pripremao zločin. 4. decembra, negde oko 16 časova, Andrej Kovačević i ova dvojica sa njim sačekali su blagajnicu Biljanu koja je izlazila sa posla. Pratili su je vozilom negde do Dušanovačkog mosta i kada je ona napustila jednog momenta vozilo, oni su iskoristili priliku, ušli su u to vozilo i kada se ona vratila, oni su uperili pištolj i jednostavno i prosto su je kidnapovali. Odveli su je negde u šteku, kako oni to kažu, između Bežanijske kose i Surčina i tu su čekali do 11 sati, odnosno do 23 časa uveče. Oko 23 časa Andrej Kovačević kreće u planiranu akciju.
dolazi sa sporedne strane do Sava centra, ulazi, pošto ga je čuvar znao, ga propusta da uđe dole, dolazi do tog WC-a, sklapa pištolj i dolazi do ulaznih vrata Tref agencije. Zvoni na ulaznim vratima i naravno čuvar Bratislav Dačić, pošto ga je poznavao, on mu otvara vrata. On tog momenta, kada je krenuo da zatvori vrata, puca mu u potiljak i tu ga ubija. Nakon toga otvara sporedna vrata i telefonom zove ovu dvojicu sa blagajnicom, koji su tog momenta razvukli rešetke, da oni dođu u prostorije sa blagajnicom Tref agencije. Prolaze oni kroz te rešetke, ulaze u prostoriju i dolaze, znači, gore. Sve vreme preteći blagajnici da mora da im da ključeve, da mora da im kaže šifru od sefa, i kada je blagajnica došla u prostorije, kada je videla mrtvog čuvara, njoj je sve bilo jasno. Od tog momenta ona više nije mogla da se ničemu protivi, otvorila im je vrata od kupatila u kojem je bio sef, rekla im je koja je šifra, oni su otvorili sef i iz sefa u džakovima uzeli sav novac. Nakon toga su se isto na ta ista vrata provukli, ušli u kola, sva trojica zajedno sa blagajnicom i krenuli su prema Mladenovcu. Negde usput zazvonio je telefon blagajnice Biljane. Oni su se pogledali, jedan od njih je izvadio pištolj, to je Kostadinović, i rekao je nemoj da se igraš životom, pričaj normalno i nemoj ništa da otkrivaš. Ona je rekla u redu, verovatno je tad pričala sa dečkom, tad je zvao dečko, to ne znam, nisam siguran, i kada je završila razgovor, on je stavio pištolj za pojas, međutim nestručnim rukovanjem. Kada je vraćao taj pištolj, došlo je do opaljenja i on je sam sebe povredio, prostrelio je butinu sa unutrašnje strane. Znači, prostrelna rana, ulaz je sa unutrašnje strane, a izlaz je sa spoljne strane butine. Nastavljaju putem dalje prema Mladenovcu, on tada trpi velike bolove, pričaju sve vreme njoj da ona nema nikakve veze sa ovim, da njoj neće faliti dlaka s glave, da će oni sada je vode do nekog salaša, da je tu ostave i da ona jedno 2-3 sata bude tu dok oni sa novcem pobegnu za Mađarsku. I dalje su je vozili sve do Garaškog jezera iznad Aranđelovca, tu su je izveli iz auta i onda su je likvidirali. Ona je verovatno imala u nekom trenutku malu nadu da će eventualno možda i da preživi, ali nažalost nije preživala. Pronađena je sutradan, kada su pokazali lice mesta, na jezeru zatrpana snegom, samo joj je ruka virila iz snega i tako su izgubili živote Bratislav Dačić i blagajnica Tref agencije Biljana Stanojković. Nakon toga oni se razilaze, svako sa svojom količinom odnetog novca. Kasnije je utvrđeno da je u kasi bilo oko 7,5 miliona maraka. Kostadinović je priznao kasnije policiji i njegov novac u vrednosti od 2,4 miliona maraka je negde u garaži kod nekog njegovog strica, čini mi se, pronađen i taj novac je naravno vraćen. Andrej Kovačević je zavlačio policiju, pričao je da je novac ostavio negde u nekom napuštenom vozilu. Oni su išli, tražili su taj novac, međutim taj novac nikad nije pronađen. Treći izvršilac ovog krivičnog dela, Filip Gavrilović, te iste večeri, posle izvršenja krivičnog dela, sa ogromnom količinom para, beži sa svojim ocem i sa prijateljem, dolazi do Drine i prelazi u Bosnu i Hercegovinu. Ne zna se tačno koliko je para odneo sa sobom, pretpostavlja se da je oko 4 miliona maraka, znači pobegao je u Republiku Srpsku, odnosno Bosnu i Hercegovinu tad, i od tada mu se gubi svaki trag. Tako da se pretpostavlja da je on sa sobom odneo ovu veću količinu novca, negde oko 4 miliona maraka. Prilikom hapšenja Andreja Kovačevića, njemu je majka dala predlog da se on sam preda. On se predao i kod njega je pronađen i taj pištolj sa prigušivačem. Kasnije, svi ovi su osuđeni za ovo teško krivično delo. Andrej Kovačević je, pošto je u to vreme izvršenja krivičnog dela bio maloletan, dobio je 9 godina zatvora.
Aleksandar Kostadinović je dobio 15 godina zatvora, odležao je to, izašao je, posle odslužene kazne, a Gavrilović je, znači, nije uopšte ni suđeno, pošto je bilo u bekstvu, za njega ne znam tačno koliko je godina zatvora dobio, o njemu se više ni na sudu nije pričalo, znači, pošto nije pronađen. Da bi misterija bila još veća, negde u avgustu mesecu na Dunavu kod Golupca pronađeni su sanduci sa zabetoniranim telima 3 čoveka. Deca su pecala i pronašla su ta tela zabetonirana do pola. Onda kruže priče da je moguće da su ta tela doplivala iz Rumunije, zatim išla je priča da je ovu trojicu, Filipa Gavrilovića, njegovog prijatelja i njegovog oca, da je u to vreme zemunski klan jurio, pošto je saznao da se kod njih nalazi velika količina novca i da su ih oni ubili i spakovali u te sanduke. Međutim, u to vreme, pošto nisu mogli da utvrde identitet tih leševa, tako da se nije utvrdio prosto identitet tih ljudi. Moje pouzdane informacije kasnije govore da to nisu bili oni, već da su oni i dalje u inostranstvu, da su živi i da žive u nekoj zemlji, on, otac i taj prijatelj. U ilegali, naravno, u to vreme, pa i danas, ukoliko sa sobom ponesete 4 ili 5 miliona maraka, mogli ste bilo gde na zemaljskoj kugli da živite, kao kraljevi. Andrej Kovačević je osuđen na 9 godina, pošto je bio dobrog vladanja u KP domu Valjevo, bio je maloletan, zbog dobrog vladanja pustili su ga često da izlazi na to odsustvo i 3. septembra 2006. godine on je izašao, onda se javio majci, bio je kući, onda je uzeo motor, otišao je do Pančeva, nakon toga se vratio u Beograd, majka ga je zvala naravno za ručak, on je rekao ne počinji ručak dok se ja ne vratim i negde na uglu ulica Kneza Višeslava i Miloja Zarića čovek je skretao sa kecom, Andrija Kovačević je velikom brzinom udario u vozilo i do dolaska hitne pomoći on je izdahnuo na licu mesta. Znači, cela ova priča je jako potresna iz jednog prostog razloga što su izgubljena 2 mlada života bez veze. Niko od tih para nije imao koristi, jedino ovaj koji je pobegao, ali da li postoje bilo koje pare koje mogu da opravdaju ova 2 ubistva? Mislim da ne.